evo nas da mi ispričamo istinitu priču, kaže, umro Suljo i otišao na nebesa. I došao gore u sobu da ga rasporede džeće. Počeo raj, pakao, džene, džehenem. Šta ga sleduje? Ušao tamo u sobu, pogleda, puna soba satova. Iznad svakog sata piše država. Te vamo, engleska, francuska, tamo vamo, pitao onoga Anđela, Meleka, kaže, šta znači ovi satovi? Slušaj, kaže, ovi satovi, kazaljka se pomjeri kad god neko spomene Boga ili ne daje Bože da ga opsuje. A kakav ti ono, kaže, tamo veliki sat u čošku, što je na podu dole oboren, ono mi je, kaže, za zemlje Balkana, pa što? Kao on mi služi ko ventilator. Znaš, ništa ne poštoju, majku.